vlast. Vlast je veliko iskušenje i malo je njih koji mogu odoleti tom iskušenju. Odolevaju samo oni koji znaju da su sluge tvoje u podnožju nogu tvojih. Treba li da ti pričam o međusobnoj mržnji susednih župana i malih vlastelina, o međusobnoj mržnji i međusobnim intrigama? Bolje ne. Jedino utešno što ti mogu reći to je da narod još nije umešan u ove vlastelinske intrige. On vidi šta njegovi poglavari rade, vidi, no pravi se da ne vidi, a u potajili je suze ovaj čedni narod. Ja sam mnogo od tih suza primio u sebe. Ljudi preziru vlast, kad je nosi čovek bez dostojanstva. Zemaljska vlast i telesna želja, čim se začne u ljudima, ljudi izgube viziju sveopštega Oca Nebesnoga i padaju u očajnu i ubitačnu sebičnost. Počinju svetkovati ime svoje iznad Božijeg, ištu carstvo zemaljsko mesto carstva nebeskog. Svojom voljom potiskuju volju Božiju, prose od Boga milost, a prema svojim dužnicima ostaju nemilostivi do kraja. Počinju se kolebati kao zgrada od stalnog zemljotresa. Radi ljubavi tvoje prema narodima tvojim, tvorče, ispuni starešine narodne strahom od suda tvoga. I radi njih, i radi njihovog spasenja ne razgnevi se, Gospode, no podrži ih svojim duhom snage, mudrosti i svetinje, da bi svoje duše spasli, pomažući spasenje tvojih naroda, gledajući danonoćno tebe kao gospodara nad gospodarima. Misli za svaki dan u godini svetog vladike Nikolaja.